Tim studenta Beogradskog univerziteta koji je konstruisao prvi javni solarni punjač za mobilne telefone osvojio je prvo mesto na takmičenju Evropske komisije održanom u Briselu u kategoriji smanjenja javne potrošnje. Takmičenje održano u okviru nedelje održivog razvoja, a ime našeg pobedničkog tima je Strawberry Energy. Ovoga jutra samo deo tima sa nama, Miloš Milisavljević, direktor, Uroš Uljarević i Kristina Nikolić iz Strawberry Energy tima sa nama su ovoga jutra. Dobro jutro i dobro nam došli. Čestitke na fantastičnom zaista uspehu. Na početku je potrebno jedno objašnjenje kakve veze imaju jagode sa energijom. Jagode su voće koje svi mi u timu volimo, zato se tako i zovemo Strawberry Energy. Zapravo nema tu neke povezanosti osim da smo našli simboliku da su jagode zapravo voće koje prvo sazreva u proleće, a da smo mi mladi, pa smo tako napravili neki kompromis Strawberry Energy. Dobro, dobro. A i zvučeći dobro kao uz Blackberry da bude sutra i strawberry, ili tako? Ok, i o tome smo razmišljali. Treba razmišljati pozitivno u svakom slučaju. Dakle, ideja, s obzirom da ste se skupili sa različitih fakulteta, 9 članova, ili tako, ima tim iz različitih profesija, za različite stvari se obrazujete, ali ste se skupili oko jedne ideje. Pa to je normalno, zato da bi u principu se jedan projekat sproveo uspešno do kraja potrebno su znanja iz različitih oblasti. Tako da mi kada smo pokrenuli tim, jezgro tima je bilo na Elektrotehničkom fakultetu, i onda tu je ta neka inicijalna ideja razrađena i onda kako je kasnije trebalo još znanja i iskustava da bi se taj projekat uspešno doveo do kraja, onda smo priključivali ljude sa svih ostalih fakulteta. Obično se ljudi boje da svoju ideju podale sa nekim. Kako je to išlo kod vas? Pa vi ako držite svoju ideju samo za sebe, onda od tog nema ništa. Naravno, uvijek postoji rizik, ali morate ići hrabro napred, pa šta bude. Nagrada iz Brisela svakako je verovatno u ovom trenutku jedno od najvrednijih priznanja koje ste dobili, mada ono najpraktičnije, najkorisnije jeste činjenica da je Strawberry drvo postavljeno u Obrenovcu krajem prošle godine, ako se ne varam. Kako funkcioniše do sada i što se tiče korisnika? Pa od samog početka je Strawberry drvo koje je postavljeno imalo jako velike simpatije i svi prolaznici su se interesovali od najmanjih, najmlađih članova te zajednice do već starih ljudi. Svi su oni punili svoje mobilne telefone i za prvih 40 dana smo imali oko 10.000 punjenja i s obzirom da je to bila zima i hladno vreme, to je jako veliki broj. Tako da oni su, pored toga što im je pomogao punjač, saznali dosta više o solarnoj energiji i zainteresovali se tom temom, pa mislimo da je naša misija u Obrenovcu uspela. Drvo je postavljeno i vrlo je dizajnerski zanimljivo. Tu su i klupice tako na kojima može da se seti. Koliko je potrebno, ukoliko čovjek dođe sa potpuno praznim mobilnim telefonom, da provede vremena tu da bi se na taj način napunio? Pa za nekih 15 minuta sigurno može da mu se baterija napuni dovoljno da obavi neki razgovor koji mu je jako bitan ili već šta mu je potrebno na telefonu. A ti punjači koje mi ugrađujemo su mnogo efikasniji nego punjači koji imamo kod kuće, tako da je i sam proces brži. Kako vam sad to deluje? Bili ste u Briselu, bili ste ovde. Ovde je postavljeno, ovi su se ovamo u Evropi oduševili. Kako prosto ljudi prihvataju priču o uštedi energije, o korišćenju solarne energije tamo i ovde? Dosta je različita svest ljudi, tamo je naravno dosta razvijenija svest, međutim i tamo su se ljudi iznenađivali, jer kao što smo i mi dosad pričali, je u principu ovo jedinstven projekat ove vrste u svetu i niko do sada nije uradio ništa ovako. Tako da su ljudi bili dosta iznenađeni, naročito je bilo interesantno da su, pošto je punjač bio postavljen za vreme trajanja te nedelje održivog razvoja u Briselu, punjač je bio postavljen ispred ulaza u parlament Evropske unije i onda se često dešavalo da zapravo osoblje iz parlamenta funkcioneri dođe do puniti baterije. Poslanici kasne na zasedanje Skupštine zbog toga što su... Zato što nisu poneli punjač pa su morali da, baterije se ispraznili pa su morali dođe da dopune kod nas. Odlično. I zadovoljni su kako to sve funkcioniše, nikakvih problema? Jesu, naravno, sve je radilo savršeno. Jel se u Obrenovcu stvara gužva nekada? Pa ima gužve. Zapravo to se nalazi na gradskom trgu u Obrenovcu i tu je frekvencija ljudi velika. I postoji 16 modela, zapravo u trenutku je moguće 16 različitih mobilnih telefona dopuniti njihove baterije. I u suštini zanimljivo je da, baš zbog toga što se nalazi na gradskom trgu, i klinci koji se tu nalaze i okupljaju, igraju fudbal i šta god na gradskom trgu, oni su zapravo žive sa tim istim punjačima. Za njih solarna energija nije ništa novo, ništa
zapravo neki deo naučne fantastike u čemu mogu samo na filmima da gledaju. Tako da mislim da je samo potrebno vreme da ukoliko se ovakvi punjači naše Strawberry drvo bude nalazilo i na drugim opštinama, mislim da zapravo cijela taj koncept obnovljivih izvora energije i solar energija bi nešto postala naša svakodnevnica. I onda će ljudi početi da pričaju da se nalazimo ne na trgu, nego kod punjača i tako da. To je bilo super. Šta treba da se desi da bi i druge opštine, drugi gradovi i da bi pojedini gradovi na više mesta imali ovakve punjače? Uspešni pregovori koji su započeti. Nadamo se po opštinama u Beogradu, nadamo se i da će biti u Novom Sadu. To je neki početak koji smo sada nekim prvim koracima napravili nakon Brisela, ali mi se ne zaustavljamo nad Srbiju, tako da se nadam da ćemo još uspešniji biti. To je stav. Odlično. Pre mnogo godina, znači nismo čuli za solarne ploče, za korišćenje solarne energije tako skoro, nego se o tome priča praktično možemo reći decenijama unazad, s tom razlikom što se to ranije smatralo užasno skupim i poprilično neisplativim, pa su zbog toga samo narodni pevači na svojim vikendicama imali, odnosno u zavičaju, jel tako, imali te panele. Koliko je to sada ljudima bliže? Koliko i što se tiče informacija i što se tiče primenjivosti, odnosno isplativosti? Pa, malo je bolja situacija. U principu, oni su dalje skupi i to je često i razlog. Generalno dva osnovna problema su taj da to su još uvijek skupe tehnologije i da ne mogu da proizvedu puno snage. Međutim, ono što je naša ideja, što mi pokušavamo promišljati ovim projektom je da ta energija može imati svoju korisnu ulogu. Naravno, ne možemo možda napajati celo jedno naselje na solarnu energiju, ali hajde da je primenimo tamo gde možemo da je primenimo. I to je bio slučaj u našem projektu, kada smo rekli, ok, solarna energija možda ne može da napaja tramvaj, ali može da napaja može da napaja mobilne telefone prolaznika, što je jako korisna stvar, jer se svakome bar jednom desilo da mu se isprazni baterija, naravno nekome svaki dan, ali nekome bar jednom, tako da to je bila osnovna zamisla od projekta, da probamo da promovišemo obnovljive izvore energije u tom nekom praktičnom smislu, da ljudi vide stvarno kakvu oni korist mogu imati toga i da to može njima koristiti, da oni to mogu ukoliko hoće na svoju vikendicu ili negdje drugdje ugraditi i svakako je bolja situacija nego što je bila ranije. Ta tehnologija svakim danom postaje sve jeftinije i jeftinije. Jel nastavljate dalje, pregovori su u toku što se tiče postavljanja, ali nastavljate dalje sa predstavljanjem samog projekta na nekim drugim manifestacijama? Naravno, otprilike sve manifestacije koje se tiču ekologije i, na primjer, nekog studentskog rada u Beogradu, a i šire, pozivaju nas da učestvujemo, tako da ćemo biti na jednoj ISEC-ovoj manifestaciji i šta još imamo, Supernatural imamo u planu, tako da sada smo uključeni u sva dešavanja u zemlji. I više niko ne može da kaže da nije čuo za ovo. Hvala mnogo i mnogo uspeha. Jednog dana kad se budete proslavili, nemojte da se uobrazite. Nećemo, naravno.